4-0, evo, da vidimo samo ko je sa nama. Ko nas ovako rano želi da nas čuje. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. O, Laki! Član vaše porodice. Pa gde si član u naše porodice? Bora mi je obećao, hvala, hvala režiji. Ne znam, ne znate koliko sam srećan. Pa da. Pa jeste, kad obeća čovek nekome, treba da ispuni obećanje. Puno vam hvala. Ja. Ništa, brate. Uvešali ste mi dan. Ali Bora, Bora, mi smo sad ovde s tobom, mi pričamo s tobom. Bora je opasan. Vidiš, on ti rekao zovi i... Znam ja Boru. Bora me je jedno malo nasekirao, ali mislim da se popravio. A nije, Bora to voli da se šali. Ma šajmo se, mislim. E, zato ja kažem... Znate vi Borine fori, kako se znam, znam. E, zato nikad... nikad jedan put čovjek i da pogreši, ne dajte sebi da više puta greši. Da, Lakija, ukoliko se vi probudite ujutru? Pa znate, u poslednje vreme sve mislim na vas, kako ću da se uključim, kako će da me saslušate. I mislim da se spavam u 12, legnem oko 12, ali pre toga mnogo sam dremljiv, dremem. Zadremam, zaspavam, ali uzmem nešto, pišem, nešto se zezam na tabletu, tablet ovo. Dobro. Slagalica ili šah, igram sam. Igram šak sa ovom... Dobro, a i pišete pesme? Pišem. Pa znate koliko sam napisao od marta i aprila? A da čujemo danas... Za danas mislim da sam nešto najlepše napisao. Ajde. Stvarno? Ajde. Jeste, pa rekao... Bora mi je rekao da napišem nešto za maturu. Za maturu, Jalec? A ja sam odmah to seo i napisao do 12 sata dok je trajala emisija. Za maturu, ajde. Ajde da čujemo odmah. Odmah, ali je, samo da kažem usput ovo, za Miljenu. Miljeni da ne zameramo, ona je daleko od svoje punoletnosti. A kad bude punoletna, pitaj Boga, valjda će se promeniti na bolje. A stari Dalila su se podetinjili, pa ćemo do kraja da gledamo sve od početka ponovo. Ja ih vidim kao dve nule zajedno. Ako može, Bog neka im pomogne i da ih izvede na pravi put. 3-4 sat. Nestašan sam, nikad ne mirujem, kroz stihove svakog opisujem. Dozvolite, sada je prilika da opišem jedinstvenog lika, tako dobra da tu nema zbora, umetničko ime joj matora. Pokušat ću da je ne hvališem, već kakva je da vam je opišem. U zadruzi, evo svakog dana, sve više se čuje Jovana, Tomić Jovana, je li tako? Da. Tomić. E, Tomić Jovana. Za drugari, ne da joj je mira, poneko je uvek iznervira. Realna je, za pravdu se bori, izgubljenim zna puta otvori. Simpatična, zdrava je i snažna, a visina baš i nije važna. Emotivna i to baš previše, žao mi je kada suze priše. Zabavna je, ume da zaigra, kao kad je gledaš kao da je čigra. Pozitivno širi atmosferu i strpljivo gradi karijeru. Naivna je, malo preteruje, pa što uvek svakome veruje. Iskrena je, to je dobra strana, ali za uzvrat bude izigrana. Karakterna, i tu nema mane, kad popije, zna i da prestane. Uporna je, takvi su joj geni, kao takva, sva se zacrveni. Reality, zvezda to je ona, mislim da je slatka ko bombona. Reći ću vam, ona zlobna nije, ko je takav, ona ga odbije. Takav igrač, ko toliko vredi, trebalo bi uvek da pobedi. Želim joj da nađe saputnicu, da je čuva kao kralj kraljicu. Ona znade, ona sve to ume i svim srcem drugog da razume. Hvala vam puno do neba.
Opala, kijem! Dobro, kako vam se... Meni se ova priča najviše dopada. E, ubo si ga, brate, u razdeljak si ga uboa. Možete da napišete pesme za svih 60 zadrugara, koliko ima sad kao zbirku jednu, pa da pošaljete, pa kad oni izađu, mi svima da im čitamo. E, samo da vam kažem, to bi bilo... Predlažem ovako, ako se usvoji, predlažem da im se čita dok su sad u zadruzi tamo... E, pa onda će znati kako mišljenje ima, kako se kotiraju ovako. Vi napišite pa ovde pošaljite... E, pa dobro, ostavite... kako vi kažete, kako vi kažete, ali pravo da vam kažem. Možda neko nađe Manu i Miljeni, ali oni drže zadrugu. Kako, šta da napišemo onima koji ništa ne pričaju? E, upravo tako. E, upravo tako. Ovi što sam napisao, oni drže zadrugu jednostavno. A neka im ko hoće, neka im nađe Manu, ne mora da ih gleda ko ne voli da ih. Upravo to. Hvala vam, Laki. Ostanite uz nas i pišite još pesmice. Mi jedva čekamo sljedeću pesmicu, a i naši gledalci. Eto, tako.